Veliki mesečni horoskop za oktobar 2021. godine. Pre nego što počnemo, molimo vas da kliknete na dugme like i prijavite se na najveći astrološki kanal. Hvala. Horoskop Ovan. Dragi naši prijatelji rođeni u zodijačkom znaku Ovna, oktobar mesec vam donosi mnogo pozitivnih dešavanja, ali morate biti strpljivi što ipak, priznaćete, nije u vašoj prirodi. Samo na taj način možete očekivati da će one prave prilike koje su vam planetarne energije namenile doći u pravom trenutku. Posao. Već na početku meseca biće formiran trigon Merkura sa Jupiterom, što je svakako veoma pozitivan aspekt. Problem ovog puta može biti to što je Merkur u retrogradnom hodu, zbog čega isti neće ispoljiti svu svoju pozitivnu energiju. Ipak, postoji način da se i ovo prevaziđe, posebno za ovnove koji žele da ostvare neke svoje poslovne planove koji datiraju iz prošlosti. Upravo se sada može ukazati prilika da konačno realizujete ono što do sada iz nekog razloga niste mogli ili niste stigli. Sunce sve do 22. oktobra boravi u vašoj 7. kući horoskopa, što će vam pomoći da lako i kvalitetno ostvarite komunikaciju sa drugim ljudima, a što vam takođe može pomoći u ostvarenju vaših poslovnih ciljeva. Sklapanje poslovnih partnerstva za vas može biti veoma uspešno, pre svega u periodu od 1. do 22. oktobra. Nakon manje finansijske nestabilnosti tokom prve nedelje ovog mesečnog ciklusa, očekujte znatno bolje prilike od 9. do 16. oktobra. Ljubav. Ljubavni život će biti veoma dinamičan tokom narednih dana za rođene u znaku Ovna. Tokom čitavog meseca pratit će vas povoljni aspekti, a na vama je da ih iskoristite u skladu sa vašim trenutnim emotivnim statusom. Ako ste slobodni, početak emotivne veze je moguć u period od 1. do 22. oktobra. Ako sa druge strane postoji osoba iz prošlosti, a prema kojoj i dalje gajite emocije, lepe vesti možete očekivati u periodu od 7. do 13. oktobra. Zdravlje. Merkur je u retrogradnom hodu do 18. oktobra, što može negativno uticati na vaše zdravlje. Vaš imunitet je oslabljen, a moguće je da se neki zdravstveni problemi iz prošlosti ponovo aktiviraju. Budite oprezni. Bik. Bikovi mogu očekivati jedan relativno miran i povoljan mesečni period. Situacija na poslovnom planu je stabilna, u ljubavi su moguća neka iznenađenja, dok je u sferi financija potrebno malo više opreza u periodu retrogradnog Merkura, što će potrajati do sredine oktobra meseca. Stoga, poslušajte vaš mesečni horoskop za oktobar i saznajte šta možete da očekujete na poslovnom planu, planu ljubavi, ali i na polju zdravlja. Posao. Na poslovnom planu sve teče nekim svojim tokom, zbog čega ne treba očekivati neke velike promene u toj sferi vašeg života. Ako težite ka nekim novinama na polju posla, dobar period za neke konkretne korake očekujte od 9. do 16. oktobra, kada će Venera biti u sekstilu sa Saturnom. Bićete pod uticajem stabilnih energija koje možda ne donose nagli napredak i promene, ali svakako daju osnovu za napredak koji teče polako, ali na duže staze. Saradnja sa starijim kolegama ili ljudima koji imaju određeno poslovno iskustvo vam u ovom periodu može biti od velike pomoći. Ovo je ujedno i period koji može biti povoljan za bikove koji trenutno nisu poslovno angažovani. Merkur vlada vašim poljem financija i zbog svog retrogradnog hoda može doneti određene izazove u toj sferi vašeg života. Veoma je važno da oprezno ulažete novac, a izvesna su i neka kašnjenja u isplati nekih finansijskih sredstava prema vama. Krajem meseca i u toj sferi dolazi do postepene stabilizacije. Ljubav. Bikovi mogu očekivati razna ljubavna dešavanja na radnom mestu.
Ovo je posebno naglašeno ako neka priča u tom smislu datira još iz prethodnog perioda i sada je izvesna kulminacija takvih dešavanja. Ako ste slobodni, ljubavna veza može početi upravo na vašem radnom mestu, dok sa druge strane zauzeti bikovi mogu biti u iskušenju da započnu neku vrstu ljubavne avanture. Ipak budite oprezni jer vas od 15. do 26. oktobra očekuju veoma izazovni aspekti koji mogu veoma loše uticati na vašu postojeću ljubavnu vezu. Zdravlje. Potrebno vam je malo više fizičke aktivnosti kako bi sačuvali svoju kondiciju i vitalnost. Tokom ovog mesečnog perioda biće formirani aspekti koji ukazuju na mogućnost povećanja telesne mase. Svakako, možete konsultovati naše dežurne astrologe i saznati šta vas očekuje tokom oktobra ako ste rođeni u znaku bika, ili postaviti neko konkretno pitanje koje vas zanima. Pozovite naše brojeve telefona, jer mi smo tu za vas. Blizanci. Rođeni u zodijačkom znak blizanaca još uvek osjećaju manjak energije, neku vrstu blokade i nezadovoljstva upravo zbog retrogradne energije vladajuće planete Merkura. Merkur je svoje retrogradno kretanje započeo pred sam kraj prethodnog mesečnog perioda i u tom kretanju biće sve do 18. oktobra. Tokom navedenog perioda malo više pažnje posvetite i svom zdravlju. Posao. Uprkos retrogradnom Merkuru blizanci treba da se posvete poslovnoj sferi života i koliko god je moguće da budu poslovno i društveno aktivni. Trigon Marsa i Jupitera biće na snazi u periodu od 12. do 22. oktobra što je veoma snažan i podsticajni aspekt i za poslovni uspeh. Vreme je da sprovedete u delo neke od vaših ideja i ambicija, a neki blizanci mogu očekivati i bolju poslovnu ponudu koju svakako treba dobro razmotriti. Sudeći po svim planetarnim aspektima, takvu ponudu sada treba prihvatiti. Pluton nakon dužeg vremenskog perioda konačno kreće direktno od 6. oktobra što će svakako postepeno doneti neke bolje energije u poslovnu sferu vašeg života. Upliv navedenih pozitivnih energija možete očekivati tokom druge polovine ovog mesečnog ciklusa kada i vaš vladara Merkur krene direktno. Bolje okolnosti i prilike možete očekivati na polju financija nakon 11. oktobra kada će i Saturn nakon dužeg perioda krenuti direktno. Ljubav. Sunce boravi u vašem polju ljubavi što znači da ni ova sfera vašeg života neće ostati u drugom planu tokom ovog mesečnog ciklusa. Konjukcija sa Marsom može doneti neka nova poznanstva prvenstveno lepšim pripadnicama ovog vazdušnog zodijačkog znaka. Nova poznanstva su moguća tokom čitavog mesečnog perioda, a posebnu pažnju obratite na period od 1. do 22. oktobra. Zauzeti blizanci mogu očekivati veoma prijatna iznenađenja od strane svog partnera. Dugogodišnje veze mogu rezultirati i zajedničkim životom. Zdravlje. Zbog retrogradnog Merkura morate malo više pažnje posvetiti svom zdravlju. Prvenstveno radite na svom imunitetu. Početkom meseca su mogući problemi sa nogama, pre svega su ugroženi zglobovi i koža. Redovna ishrana i puno sna će vam u svakom slučaju pomoći da vam imunitet bude jači, a postarajte se da unosite i dovoljno tečnosti i vitamina. Horoskop za znak Rak. Tokom ovog mesečnog perioda mnoga dešavanja kod nama dragih rakova biće vezana za dom, porodicu i nekretnine.
U vašoj 4. kući nalaze se Sunce, Merkur i Mars što će vam otvoriti razne mogućnosti i prilike, a u zavisnosti od vaših trenutnih aktivnosti ali i želja. Rešavanje nekog stambenog pitanja je sasvim moguće, a značajan uspeh mogu očekivati rakovi koji se bave privatnim poslom. Problemi su mogući u samoj komunikaciji unutar vašeg doma i porodice. Posao. Venera koja vlada vašim 4. poljem 8. oktobra ulazi u vaše polje rada i stvara usku vezu između doma, porodice i posla. Otuda dobre energije za ostvarenje privatnog posla ili neke dobre prilike ako ste već u privatnim vodama. Zbog toga morate biti odlučni, prepoznati neke svoje prilike i vešto ih iskoristiti do kraja tekućeg meseca. Sa druge strane, ako je vaš posao vezan za nekretnine, zavidne rezultate uz maksimalni poslovni angažman možete očekivati od 12. do 20. oktobra što može biti jedna odskočna daska za vaš dalji napredak i karijeru. Nešto izazovniji aspekti biće na snazi od 15. do 26. oktobra, a isti se najviše mogu odraziti na rakove koji rade u nekim velikim kompanijama. Izvesne su neke promene unutar same firme, a koje se mogu negativno odraziti i na vas. Uprkos svemu, oktobar mesec mnogim rakovima donosi značajan finansijski dobitak. Ljubav. Dešavanja na polju ljubavi treba očekivati tek tokom druge polovine oktobra meseca. Nema nekih značajnih aspekata za slobode rakove, ali su moguća neka poznanstva koja kasnije mogu rezultirati rađanjem emocija. Zauzeti rakovi moraju biti oprezni jer ih očekuju nešto izazovniji aspekti i to već nakon 14. pa sve do kraja tekućeg meseca. Već narušene, nestabilne ili veoma sveže emotivne veze mogu biti veoma ugrožene. Gledajte na to kao na još jedno iskustvo u vašem životu. Zdravlje. Rakovi mogu očekivati dobru zdravstvenu situaciju tokom ovog mesečnog ciklusa. Savet je da pokušate da održite redovan i stabilan režim ishrane. Ukoliko ste u mogućnosti, pozovite naše astrologe kako biste dobili najbolje savete i vašu ličnu analizu za septembar. Horoskop za znak Lav. Komunikacije, neka nova poznanstva pa i putovanja mogu obeležiti ovaj mesečni period kada su u pitanju naši vatreni lavovi. Veoma je važno da posvetite svoje vreme drugim ljudima, da prihvatite one koji iz bilo kog razloga žele da postanu deo vašeg života jer je sasvim izvesno da će zadovoljstvo ali i korist na kraju biti obostrana. Najviše pažnje tokom oktobra obratite na ljude rođene takođe u vatrenom znaku, druge lavove, strelčeve i ovnove. Posao. Saturn u prirodnom horoskopu vlada vašim poljem rada i nakon nekoliko meseci isti od 11. oktobra prekida svoje retrogradno kretanje i kreće direktno. To svakako treba pozitivno da utiče na vaše poslovne aspekte i da nakon nekoliko meseci konačno osetite upliv jedne mnogo bolje i prodornije energije u ovu sferu vašeg života. Pored toga i Venera koja vlada vašim poljem karijere tokom ovog mesečnog ciklusa formira relativno povoljne aspekte, ali je za njihovu aktivaciju potrebna i vaša lična inicijativa. Prema tome treba da budete maksimalno poslovno aktivni jer samo na taj način možete očekivati pozitivna dešavanja. Nije reč o nekim velikim promenama, ali se neke stvari nameću i nagoveštavaju neke promene i prilike koje mogu uslediti tokom narednih nedelje pa i meseci. Financije mogu biti u manjem zaostatku za šta slobodno možete okriviti retrogradnog Merkura koji takvu energiju prema vama šalje sve do 18. oktobra. Do tog datuma izbegavajte bili kakva veće ulaganja, pozajmice, a obratite pažnju i na to gde i koliko trošite svoj novac. Ljubav. Neko ko je vaš prijatelj ili koga posmatrate kao prijatelja u jednom trenutku može pokazati emocije prema vama.
Verovatno vas to neće oduševiti, možete biti čak pomalo i razočarani jer vaše interesovanje prema toj osobi ne ide u tom pravcu. Pokušajte da održite koliko je to moguće prijateljski odnos ako već smatrate da ljubav između vas nije moguća. Sa druge strane, ako ste slobodni, jedna uticajna osoba, društveno priznata, možda čak i popularna, može privući vašu pažnju. Izgledi za početak emotivne veze nisu mali u periodu od 12. do 20. oktobra. Zdravlje. Problemi sa kičmom i kostima generalno, konačno počinju da slabe. Dobra terapija će tokom ovog meseca pokazati rezultate, a vama doneti toliko očekivano olakšanje. Lavovi koji su u mogućnosti mogu pozvati naše dobro poznate brojeve telefona početkom oktobra i dobiti ličnu prognozu za naredni period. Pozovite nas, jer mi smo tu za vas. Horoskop Devica. Rođeni u zodijačkom znaku Device također osjećaju retrogradni uticaj Merkura. Merkur se u svom retrogradnom hodu nalazi u vašoj drugoj kući horoskopa, što znači da financije mogu biti problematične tokom ovog perioda, posebno do 18. oktobra do kada je Merkur retrogradan. Također, u prirodnom horoskopu ova planeta vlada i vašim poljem karijere, zbog čega nije realno očekivati neke značajne promjene ili ekspanziju u toj sferi vašeg života. Posao. Uprkos retrogradnom Merkuru, situacija na polju posla se polako stabilizuje i popravlja. Saturn koji boravi u vašoj 6. kući nakon dužeg perioda konačno od 11. oktobra kreće direktno, što će i vama doneti jedno olakšanje i nešto bolje energije na samom poslu. Ipak, neki veliki napredak, unapređenje ili bolje radno mesto još uvek nije realno očekivati. U svakom slučaju veoma je važno da polako krećete u jednu novu fazu koja će svakako vremenom doneti i željene promjene. Budite sigurni da je neko do sada primetio vaš trud i zalaganje na radnom mesti, ali kao do trenutno nije pravo vreme za promjene. Čeka se prilika koja je najpogodnija za vas, ali koja će svakako da vam se pruži u nekom narednom periodu. Veoma je važno da sada pripazite na vaše financije, jer možete biti skloni da neki novac jednostavno izgubite ili ga uložite u potpuno pogrešnu investiciju. Ako ipak imate potrebu za bilo kakvim ulaganjem, to je najbolje učiniti nakon 18. oktobra. Ljubav. Device koje su već duži vremenski period sem tokom oktobra meseca konačno mogu očekivati promjenu svog emotivnog statusa. Izvesno je poznanstvo sa nešto starijom osobom od vas koja će vam pružiti ne samo iskrene emocije, već i sigurnost kako u emotivnom tako i u financijskom smislu. Možda vam na samom početku to neće delovati kao prava prilika, ali vreme koje prevedete sa tom osobom će vas svakako ubediti u suprotno. Ako ste u vezi pa i braku od 22. do 29. očekujte probleme u komunikaciji, a sasvim je evidentno da ćete sami doprineti takvoj energiji i odnosu sa vašim partnerom. Zdravlje. Ako je tokom proteklog perioda bilo nekih zdravstvenih problema, sada možete očekivati stabilizaciju, ali se oprez i odgovornost savjetuju i tokom ovog mesečnog ciklusa kako bi se trend poboljšanja nastavio i dalje. Sve device koje su u mogućnosti, trebalo bi da pozovu naš astrološki centar i zatraže ličnu analizu za oktobar mesec. Potrebno je da pre poziva pripremite datum, vreme i mesto rođenja kako bi astrolog mogao da otvori vašu natalnu kartu odmah nakon poziva. Horoskop Vaga. Drage naše vage, oktobar mesec donosi pomalo nestabilnu i promenljivu energiju u vaš život uprkos suncu koje do 22. oktobra boravi u vašem znaku.
Sunce vam daje potrebnu energiju, budi vaše ambicije, dok vas retrogradni Merkur, koji također boravi u vašem znaku, pomalo sputava i ne dozvoljava vam da ostvarite sve vaše ideje i ambicije. Posebnu pažnju obratite na neka dalja putovanja koja bi u ovom periodu bar do 18. oktobra trebalo izbjegavati. Posao. Veoma je važno da radite na onome što ste do sada ostvarili ili pokrenuli. Oktobar mjesec prosto nije period kada treba ulaziti u neke nove poduhvate i projekte. Poseban oprez je potreban vagama čiji posao zahteva česta putovanja. Također, sve što je u vezi sa inostranstvom i strancima tokom ovog mjesečnog perioda neće doneti neki veliki i značajan uspjeh i napredak. Stabilizacija i nešto bolje energije u tom smislu očekuju se krajem ovog mjesečnog ciklusa. Sunce će 23. oktobra ući u vaše drugo polje horoskopa donoseći neke nove prilike na polju financija. Ipak, u periodu od 25. pa sve do kraja mjeseca mogući su neki troškovi ili ćete biti prinuđeni da rešite neki financijski problem koji vas već izvestan vremenski period koči i sputava. Sada prosto morate pronaći način kako bi taj teret skinuli sa svojih leđa. Ljubav. Na ljubavnom planu se također ne očekuju neke značajne i velike promjene, a shodno vašem trenutnom emotivnom statusu. Ako ste slobodni, tako će verovatno i ostati sve do kraja ovog mjesečnog ciklusa. Prosto neće biti nekih značajnih prilika za vaše ljubavno ostvarenje, dok sa druge strane nećete ni sami imati neku veliku želju za primjenama u toj sferi vašeg života. Zauzete vage mogu očekivati lepe trenutke i značajnu podršku i pomoć od svog partnera, posebno u periodu od 12. do 22. oktobra. Zdravlje. Moguće su uspale i virusne infekcije, posebno u periodu od 15. do 26. oktobra. Potrudite se da se u tom periodu dodatno pričuvate, a svakako jačajte imunitet unošenjem dosta vitamina, odmarajte i probajte da se što manje izlažete stresu. Škorpija. Škorpije se nalaze u jednom periodu stagnacije i povlačenja u neki svoj svet. Niste posebno fizički aktivni niti željni nekih velikih promjena. Nije da vam iste nisu potrebne, već prosto osjećate da sada nije vreme za tako nešto. Više ste okrenuti sebi, svojim unutrašnjim potrebama, ali i planovima koje treba definisati i ostvariti u periodu koji nailazi. Posao. Sunce, retrogradni Merkur i Mars kao vaš suvladar, nalaze se u vašoj 12. kući horoskopa, što vas jednostavno sklanja od javnog života. Sada je period kada ste posvećeni sebi i kada radite iza scene. Ako se bavite umetnošću ili su vaše poslovne aktivnosti jednostavno takve da nemaju mnogo veze sa javnošću, možete očekivati uspeh. Inspiracija vam je na zavidnom nivou i to sada treba iskoristiti. Veoma je važno da sada definišete sopstvene želje i napravite plan kako te želje najbolje i najlakše ostvariti. Već pred sam kraj mjeseca planetarne energije se polako menjaju i pružaju šansu da sve ono što je bilo u vašim mislima konačno ugleda svetlost dana. Zbog toga vam je potrebno strpljenje, a tekući period svakako možete iskoristiti i za odmor i regeneraciju. Kada Sunce 23. oktobra uđe u vaš znak, počinje period vaše vladavine, ali ćete biti suočeni sa kvadratom Sunca i Saturna od 25. oktobra, što znači da će biti izvesnih blokada i poteškoća, ali kao što i sami znate, vi svoju najveću snagu pokazujete upravo tada kad je najteže. Ljubav. Lepi ljubavni aspekti vam se smeše već na početku ovog mesečnog ciklusa, kada je izvesno da će vaše interesovanje probuditi jedna nešto mlađa osoba od vas.
Biće tu zajedničkih interesovanja i mnogo tema za razgovor što će u jednom trenutku gotovo sigurno probuditi i vaše emotivno interesovanje. Pokušajte da što više vremena provodite zajedno jer vaši zajednički trenuci mogu doneti značajne pozitivne promjene u vaš život. Već zauzete škorpije mogu očekivati poteškoće u odnosu zbog nekih neiskrenosti ili tajni. Ako ih imate, preduhitrite kvadrat Venere i Neptuna koji je na snazi od 22. do 29. oktobra tako što ćete iskreno i otvoreno razgovarati sa vašim partnerom čak i o onim najosjetljivijim temama. Zdravlje. Zbog kvadrata Marsa i Plutona od 15. do 26. oktobra moguće su neke komplikacije koje su u vezi sa reproduktivnim organima, a čuvajte se i povreda fizičke prirode. Ukoliko ste u mogućnosti, pozovite naše astrologe kako biste dobili najbolje savete i vašu ličnu analizu za oktobar. Brojeve telefona našeg astrocentra možete vidjeti u opisu ovog videa ili na sajtu astrološkicentar.com. Horoskop Strelac. Kao i kod većine zodijačkih znakova, tako će i kod Strelčeva retrogradni Merkur doneti malo stagnacije i poteškoća. Dragi Strelčevi, Merkur vlada vašom 7. i 10. kućom prirodnog horoskopa, što znači da su manje blokade moguće u sferi vaše karijere, ali i u odnosima sa drugim ljudima. Svaku saradnju u ovom periodu treba dobro razmotriti i definisati šta su vaši benefiti u novonastalom odnosu. Retrogradna energija Merkura na snazi je do 18. oktobra. Posao. Venera na samom početku meseca formira kvadrat sa Jupiterom, što znači da vaši apetiti i želje na poslovnom planu mogu biti veći nego što su vaše trenutne mogućnosti. To naravno ne znači da nije moguće ostvariti sve ono što želite i na čemu radite, ali trenutno nije pravi trenutak za to. Sada je bolje završiti neke poslove koji datiraju iz prethodnog perioda i tako stvoriti čist i jasan teren za neke nove poslovne poduhvate i ciljeve. Već od 9. oktobra uprkos retrogradnom Merkuru možete očekivati neke nove prilike, ali oprez je potreban kada je u pitanju saradnja sa drugim ljudima. Pojavit će se neki ljudi iskusniji od vas koji će imati potrebu da neke vaše sposobnosti iskoriste možda i na vašu štetu. Iz tog razloga bilo kakvu poslovnu saradnju nemojte započinjati pre 20. oktobra. Dobra vest za vas je da će Saturn nakon dužeg vremenskog perioda, koji inače vlada vašim poljem financija, od 11. oktobra krenuti direktno, što će postepeno doneti stabilizaciju i poboljšanje u financijskoj sferi vašeg života. Ljubav. Strelčevi će tokom oktobra imati jednu zaista lepu priliku za ostvarenje na ljubavnom planu. U vašem životu se pojavljuje jedna osoba koja potiče iz inostranstva ili ima veze sa istim, možda se samo razlikuje od vas po nacionalnom ili verskom osnovu, ali emocije mogu veoma brzo da se rode, posebno u periodu od 12. do 22. oktobra. Ne samo da možete biti srećni i emotivno ispunjeni, već će ova osoba doneti promjene i u ostale sfere vašeg života. Zdravlje. Hrana može imati veliki uticaj na vaše zdravlje tokom prve 2 nedelje ovog mesečnog ciklusa. Obratite pažnju na kvalitet hrane koju unosite, a možete biti skloni i preterivanju, što može izazvati probleme sa probavnim traktom. Ukoliko budete u mogućnosti, pozovite naše astrologe i posavetujte se vezano za naredni period. Horoskop Jarac. Oktobar mesec je značajan za rođene u zemljanom znaku Jarca. Naime, Saturn koji vlada vašim znakom nakon nekoliko meseci konačno kreće direktno, donoseći jednu mnogo bolju i prodorniju energiju u svaku sferu vašeg života.
Saturn, kao što i sami verovatno već znate, boravi u vašoj drugoj kući horoskopa, što znači da su financije nešto što vas u ovom periodu života okupira i gde je realno očekivati najviše dešavanja. Direktan hod Saturna kroz ovo polje svakako nagoveštava pozitivna dešavanja u narednom periodu. Posao. Tokom ovog mesečnog ciklusa imamo mnogo promena što se tiče retrogradnih energija, a shodno tome na snazi je i retrogradni Merkur koji inače vlada vašim poljem rada. To znači da za sada ne treba pokretati bilo kakve nove poslovne aktivnosti, obratite pažnju na probleme koji postoje na vašem trenutnom radnom mestu i pokušajte da ih rešite kako bi dalje mnogo lakše mogli poslovno da funkcionišete. Promene na poslu su izvesne, a zahvaljujući Veneri možete očekivati i neku nagradu u materijalnom smislu za dosadašnji rad i trud u sklopu organizacije gde radite. Ako se bavite privatnim poslom imaćete priliku da sprovedete neke novine koje će znatno poboljšati vaše poslovanje, a što je najbolje sprovesti u periodu od 10. do 22. oktobra. U svakom slučaju druga polovina ovog mesečnog ciklusa je znatno povoljnija i upravo tada treba da budete maksimalno poslovno aktivni i krenete u osvajanje svojih ciljeva. Ljubav. Razočarenje na polju ljubavi je moguće već na početku meseca jer osoba koja vas privlači ne osjeća isto prema vama i možda je vreme da to konačno prihvatite. Morate krenuti dalje jer su veoma male mogućnosti da se ovde nešto promeni. Ako uspete u tome, nova ljubavna prilika očekuje vas već u periodu od 9. do 16. oktobra, ali je veoma važno da ono što je iza vas tamo i ostane. U suprotnom možete vrlo lako pokvariti ovu priliku koja vam se pruža. Zdravlje. U oktobru, za sve naše korisnike rođene u znaku Jarca, problemi sa respiratornim organima su mogući već na početku meseca, a ovako nestabilne energije pratit će vas sve do 20. oktobra kada se očekuje poboljšanje. Iz tog razloga, bolje je da delujete preventivno. Jačajte svoj imunitet, odmarajte i potrudite se da se hranite redovno i zdravo. Uzimajte dovoljno vitamina i minerala kako biste jačali svoj imunni sistem tokom oktobra. Horoskop Vodolija. Vodolije koje su usmerene na polje inostranstva mogu očekivati veoma neizvesnu situaciju. Sunce i Mars borave u vašoj 9. kući, ali tu je i retrogradni Merkur koji može stvarati probleme posebno u vezi potrebne papirologije. Vaša želja i upornost da se ostvarite na tom polju je zaista na zavidnom nivou, ali budite spremni na probleme i na to da neće sve ići tokom i brzinom koju ste očekivali. Posao. U poslovnom smislu druga polovina mesec je mnogo povoljnija za rođene u zodijačkom znaku Vodolije. Tokom prve 2 nedelje bićete prinuđeni da rešavate neke probleme, a budite spremni na iznenadne poteškoće koje ni najmanje niste očekivali. Nezadovoljstvo na radnom mestu je sve veće, pa se u jednom trenutku možete odlučiti da na sve to stavite tačku i krenete u neke potpuno nove poslovne poduhvate. Inostranstvo je ono što vas veoma privlači, ali neće sve ići lako, zbog čega vam je povrh svega potrebno strpljenje. Neke pozitivne naznake u tom smislu očekujte tek pred sam kraj ovog mesečnog ciklusa, a konačno ostvarenje je moguće u narednih par meseci. Veoma je važno da sve krene nekim svojim tokom i tada ćete biti mirniji i svakako sigurniji u svoje odluke. Finansijski dobitak je moguć već na samom početku meseca, ali budite oprezni i sačekajte kao bi taj novac iskoristili na najbolji mogući način. Ljubav. Prošlost se prepliće kroz vaš ljubavni život. Još uvek niste definisali jedan odnos iz prošlosti i to vas sada muči.
Šanse su vam podeljene, imate priliku da konačno rešite to, najpre sami sa sobom i krenete dalje ili da prosto pokušate da obnovite ovaj odnos koji u ovom periodu ima dobre šanse za nastavak. Odluka u svakom slučaju mora biti vaša. Najbolji momenat da napravite prvi korak je u periodu od 15. do 25. oktobra. Ako ste u braku od 7. do 13. oktobra očekujte nesporazum sa vašim partnerom koji može biti finansijske prirode. Zdravlje. Vodolije mogu imati problema sa štitnom žlezdom, a izvesni su problemi i sa zubima. Možda je ovo pravi trenutak da posetite svog stomatologa. Horoskop ribe. Drage naše ribe, pred vama je jedan lep mesečni period. Energije nisu loše, planete su na vašoj strani, a na vama je da sve to iskoristite na najbolji mogući način. Veoma važna informacija za vas je da će Jupiter 18. oktobra konačno prekinuti svoje retrogradno kretanje, što će gotovo sigurno u vaš život doneti jednu potpuno novu energiju, pored ostalog i na poslovnom planu. Posao. Na samom početku meseca moguće su manje poteškoće ako se bavite privatnim poslom, jer neke investicije još uvek nisu isplaćene ili ste prosto pogrešili u nekim proračunima. Ipak, nemojte da brinete, jer kako mesec teče i bliži se kraju, situacija se okreće u vašu koristi. Ako gubitka bude, ne očajavajte, imaćete priliku da vrlo brzo to nadoknadite. Jupiter ne samo da je vaš suvladar, već vlada i vašim poljem karijere, i nakon nekoliko meseci njegova retrogradna energija nestaje, čime se i vi vraćate na onaj pravi poslovni kolosek. Tokom poslednje nedelje meseca dolazi vam ponuda od jedne ženske osobe za poslovnu saradnju, što može biti obostrano veoma uspešno. Ne samo da će vam u jednom trenutku doneti materijalnu korist, već je ovo prilika da steknete i neko novo iskustvo. Ribe koje rade u nekoj od državnih institucija mogu očekivati ponudu za bolje radno mesto. Ipak, to još uvek neće biti adekvatno i finansijski ispraćeno. Najpovoljniji period za nama, drage ribe, tokom ovog meseca kada je posao u pitanju, počinje 12. i trajaće do 20. oktobra. Ljubav. Ribe koje su slobodne, neka ljubavna iskustva mogu imati upravo preko posla. Sasvim je moguće da će jedno novo poslovno poznanstvo preći u mnogo više od toga, i to zaista nije loša priča. Ne samo da ćete biti emotivno ispunjeni, već je ovo prilika i za dobro poslovno ostvarenje i saradnju. Ipak, naučite da razdvojite posao od emocija i zadovoljstva, jer samo tako uspeh može biti potpun. Zdravlje. Kičma može biti osetljiva u periodu od 1. do 22. oktobra i zato budite oprezni prilikom obavljanja bilo kakvih fizičkih poslova. Takođe, aritmija je ono što može doći do izražaja, posebno ako ste i tokom proteklog perioda imali slične probleme. Redovna kontrola je sada veoma važna. Ukoliko ste u mogućnosti, pozovite naše astrologe kako biste dobili najbolje savete i vašu ličnu analizu za oktobar. Brojeve telefona našeg astrocentra možete videti u opisu ovog videa ili na sajtu astrološkicentar.com. Za kraj, jedno veliko hvala od ekipe našeg astrološkog centra. Trudit ćemo se da i u buduće naše prognoze budu tačne, precizne i da vam pomogu da bolje sagledate period koji je pred vama. Takođe, molimo vas za malu pomoć, a to je da kliknete na dugme lajka ispod videa i pomognete nam da naš video vidi što više ljudi širom sveta. Puno vam hvala i vidimo se uskoro.